Kako je došlo do saradnje sa Tropico bendom? Iznenada. Pozvao me Saša, da li bi, zavisiš o čemu pevaš, momče sa gitarom. On kaže, vino, kaže, u redu je. Ako je vino, u redu. Vidim da je pesma balada, u stvari, dopala mi se i ja sam mu predložio Velimira Rajića, pesnika, čujele pesme Srušiši se divni snovi moji, tako dalje, koja je dugo bila i ostala je jedna od tih elegičnih, nije elegičnih, ali ovih pesama koje su obeležavale jednu epohu, recimo neke skadarlijske boemije, vina, tuge, bola, radosti i svega tako. Eto, tako je došlo. Kakav je Sale kao saradnik? Kako je sarađivati sa njim? Saša je bio izvanredan momak, onako. Sav je, ide ispred sebe, hoće, to mi se dopada kod njega, kod mladog tog čoveka koji normalno u tim godinama osjeća da može, a hoće. Čak i ova situacija koja je sve malo usporila, nije ga ukočila, naprotiv. Ja mislim, on će tek sada da bukne. Želim mu sve najlepše. Spot je kafanski. Koje vi pesme poručujete kada ste u kafani? U kojoj kafani? Ranije. Nema kafana. Kafane su umrle, kao i duh ljudi je umro. Sad, evo, vi kad govorite to, vi bez gledate na ove vaša ta sokoćala, to. Ljudi ne razgovaraju, deca ovako idu jedno pored drugog pa pričaju, dve drugarice ovako pričaju pa kad dođu kući, onda još tri sata i tako, mislim. Kakva kafana, kakav razgovor za kafanu, treba vreme, raspoloženje. Treba i to da nešto uradite pa da posle toga imate slobodno vreme, razbi brigu i tako, da se opustite. To danas ne postoji. Danas ne postoji ni šesto, nema subote i nedelje. Danas se dirinči, danas je vreme neokapitalizma, samo da sam zaposlen, tako. Šta će onda radi, kakva boeme i kako... To su, to mi možemo ko se nađemo ovako malo, ali to su sećanja. Ja sam bio pre neku godinu izabran za, kao prvi boem, Skadarlije. Ja sam samo ostatak. Razumete, to je tužno. Ali je tako. To je što kažu, novo vreme, napredak. Idemo napred, gde idete? Gde to idete? Ajde, baš bih volao da znam gde ide ovo. Pa ne mi, ovi ovde, Beograd, Srbija, nego čovečanstvu da ide. Stvarno sam zabrinut za čovečanstvo, u stvari za čoveka lično, pojedinca. Jer napredak je svuda, a čovek se nije pomerio. Čak mu oduzimaš u sve one Božje osobine, osjećanje, ljubavi, braka, dece, odnosu prema deci. Sad svako dete možete prijaviti telefonom, zašto ga pomiluješ ili ne daš mu to. Tata mene maltretira, ne znam ovo. Šta je ovo, bre? Čovjek se pita šta je ovo. Drago mi je što sam pri kraju života. Ako ljudi na ovo naviknu, solite, brate, ako se ne bunite, onda ste dobrovoljno roblje, šta ću ja vama. 20. juna bit će vam uručena nagrada za životno delo na Nušićevim daljinama Smederevo. Šta vama znači ta nagrada? Malo sam se iznenadio, ja mislim, ono, kad sam dobio Dobričin prsten, to stvar je završena, što kako znam. Ali eto, dobio sam Nušića. Moram priznati, iznenađen sam i obradovan, razmišljajući šta Nušić danas znači ili... Pa on bi danas imao posla preko glave. Ako ga svi ga ovako shvataju, on je nešto
Slušao sam u jednoj emisiji televizijskoj kako dvoje mladih ljudi nešto su neku komediju, pa im je neko napisao, neko od tih njihovih drugova, a ovaj kaže, jao, dosta, bravo, divno, zaista, dosta tog izlizanog Nušića. O. Ako je Nušić izlizan, on je aktuelniji danas nego ikad. A onda, mislim, tako odnos prema sopstvenoj istoriji literature, prema veličinama, to znači da su nam deca nevaspitana, to znači da nam ovo prosveta i kultura ne funkcioniše, ali zato ne kultura. Kako možete očekivati bilo šta od ovog naroda kad su glavni univerziteti poljoprivredne emisije kao Zadruga, Farma i tako dalje? Oni se tu vaspitavaju, tu publiku, a onda publika gleda ove serije što snimamo svi. I ja sam bio u jednoj. A to je... Ali one dobijaju rejting visoki. A ko to odlučuje? Pa ta publika koja je vaspitana na tim najvećim srpskim univerzitetima. Nema veze što su nas razni mali ili ne znam, ti lažni doktorati, razni ovi, kako se zove, univerziteti izmišljeni za upotrebu. Nije to četkica za zube, bre. Mi smo izgubili 100 mesta zbog toga u Šangajskoj listi. 100 mesta u svetskom. Znate što znači? Niko zbog toga nema nikakvo uzbuđenje. Jel se o tome u Skupštini razgovarao? Ma ne. Ako u Skupštini, kad se tamo reč kultura uopšte ne upotrebljava. Niti pozicija, niti opozicija. Opozicija je bar pomenula nekad da se borila za kulturu. Ma. Oni se između sebe svađaju oko para. Prvo što su uradili naša gospoda u parlamentu, kad su ušli prvi put u srpski parlament, rekli su da su jako nezadovoljni. Šta je bio uzrok njihovog nezadovoljstva? Male su im apanaže. Pa i su ih digli 100%. Složila se i pozicija i opozicija. A narod je blejo i nije rekao, marš stoko jedna odavde, mi smo vas birali da vodite računa o nama, a vi brinete o sobstvenoj guzici, ko što jeste tačno. Čemu pričamo? O kulturi koja ima 0,6, ne, 0,4. Gde to postoji? 0,4 imate za kulturu. Halo bre.